A u Opovu počinje četvorodnevna manifestacija pod nazivom Oktobarski dani. Koga će sve okupiti i da li će biti u znaku vojvođanskih tamburaša, povrtara i umetnika? To će nam kazati Goran Jovičić koji je tamo u Pančevu sa svojom gošćom. Gorane, dobro jutro. Dobro jutro, Milane. Pred posljednjeg dana septembra u Opovu počinju oktobarski dani. Ova manifestacija trajeće od petka do ponedeljka. Šta će sve posetioci moći da vide, čuju i probaju, reći će naša jutrošnja gošća Katarina Ralić-Nikolić. Počinjete dakle u petak sa tamburašima koji imaju dugu tradiciju i u vašem mestu. Tačno, opovački tamburaši prate i razvoj Doma kulture i pripada jednoj zlatnoj eri kulturnoj sceni Opova. Oni su učestvovali 70. godine na snimanju serije Znanje i manje, ali čujnog filma Pop Ćiru Pop Spira. Oni će tradicionalno imaći izložbu povodom 40 godina od osnivanja, a 1. oktobra i koncert, veliki koncert, gde će im gosti biti i banatski kicoši i kovinski bećari. Jedan dan biće rezervisan i za povrtare po kojima je Opo prepoznatljivo. Tačno, to je 7. festival Ludaja Fest koji okuplja omladinu i starije oko Ludaje, gde će se tradicionalno podsjetiti kako su izgledale nekada igre i naravno uz kulinarstvo i jedan etnopazar u organizaciji Aktile žene. Ponedeljak je rezervisan za umetnost u svom novom bioskopu, bit će prikazan i film. Tačno, posle više od 20 godina imat ćemo dve projekcije u 4 sata za mlađe, 3D film Mali Bigfoot, a u večernjim časovima blockbuster Stephena Kinga 8. Koliko ovakve manifestacije znači za jedno malo mesto? Ovo je samo jedan od koraka u unapređenju i razvoju kulturne scene Opova i nadamo se da takve aktivnosti biće sve više. Hvala vam. Dakle, svi koji vole banatske specijalitete i običaje, dobro su došli u Opovo, a oni koji su željni avanture mogu doći u Pančevo, jer se u subotu i nedelju u Narodnoj bašti održavaju dani avanture, gde će biti mnogo izazova. Dakle, Milane, kod nas ovde u Banatu uvek nečeg lepog i dobrog. Toliko za ovo jutro iz vetrovitog Pančeva. Hvala.